Draga Makedonijo, posebno mi je drago da imamo priliku i da smo dobili priliku da u ovoj prelepoj ulici promovišemo našu Roštiljadu. Ovo je 30. jubilarna Roštiljada. Mi smo se potrudili da priredimo što bolji muzički program i da vi koji živite ovde imate puno razloga kao i do sada da dođete i budete dragi gosti u Leskovcu.